ali ćemo biti veoma različiti. Jer zato što smo već sada veoma različiti. Ako se okrenete i pogledate oko sebe, vidjet ćete da postoje ljudi ja i postoje ljudi mi. Ljudi ja su ljudi koji prvenstveno gledaju samo sebe i oni su spremni u svakom trenutku da žrtvuju svakoga drugoga zbog sebe. Ljudi mi su ljudi koji su spremni u svakom trenutku da žrtvuju sebe zbog drugih. Ljudi ja ne mogu da razumeju ljude mi. A ljudi mi ne mogu da promene ljude ja. I to su te dve različite frekvencije koje će trajati dok nestanu jedni ili drugi. Znači, ljudi ja su spremni da žrtvuju u bilo kom trenutku državu. I državu, sve, i za sebe. A kod ovih je obrnuto. Ovi se žrtvuju za državu, za druge. Da. Da. Ovo isto jedno od pitanja koje se nameće u svemu ovome jeste